Kada rešite da darujete krv, prvo ćete morati da popunite upitnik. Zatim će iz kapi krvi uzeti iz vašeg prsta odrediti nivo hemoglobina. Pregledaće vas lekar i ustanoviće da li ste toga dana sposobni da date krv ili ne. Pa jedno 50-ak puta do sada, mislim 50 tako. Šta za vas znači to što ste dobrovoljni davalac i što učestvujete u ovakvim akcijama? Slušajte, to je ono već standardna stvar, znači, kažem, hvala Bogu, mene to neko što ne znam koliko, razumete, znaš, a drago mi je da mogu nekome da pomognem. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i opštinska organizacija Crvenog krsta posle uspešne akcije dobrovoljnog davalaštva krvi u Novoj Pazovi, gde je u nedelju dragocenu tečnost dalo čak 69 osoba, sproveli su još jednu redovnu akciju u Staroj Pazovi. Krv je uvek potrebna. Informacija sa kojom raspolažem poslednje koje sam dobio od nadređenih je da postoji povećana potražnja za krvi, za sve krvne grupe, i za negativne i za pozitivne RH faktore, te koristim svakako u priliku koji svaki put do sada da pozovem davalce koji je prošlo 3 meseca kod muškaraca, odnosno 4 meseca kod žena od poslednjeg davanja, ili novi davalci koji nikad nisu dali, a žele da daju krv. Davalac krvi može biti svaka zdrava osoba i to je dobar način da pomognete i sebi i drugima. Bitno je zbog sobstvenog zdravlja, zbog sobstvenog osjećaja da ste nekome pomogli da sačuva zdravlje i život. Ja mislim da nema lepšeg osjećaja od tog i to, mislim, to kažu naši davaoci. A s druge strane, krv je jedini lek koji ne može da se napravi. Znači, ne postoji veštačka krv i za sad jedino može se lečiti ukoliko čovek čoveku da taj lek. Tradicija dobrovoljnog darivanja krvi postoji više decenija u Staropazovačkoj opštini, a ni tokom vanrednog stanja ona nije prekidana.